Nastavljamo naš jutarnji program. Naša naredna gošća, advokat Zora Dobričin-Nikodijević. Zora, dobro jutro, dobrodošli. Nikodinović. Ja se izvinjavam, dobro jutro. Zoro, kad je nekom presuđeno na naslovnim stranama novina, kad se i familija pozdravila s njim da ga čeka dugogodišnja robija, tada ti stupaš na scenu, jer obično u životu po pravdi nije onako kao što piše na naslovnim stranama. Pa ne baš samo ja, znači... Moja većina advokata. Da, dešava se, znači, nažalost, u poslednjih dve decenije jako često da pre nego što neko uopšte bude lišen slobode, a najčešće u trenutku lišenja slobode već na naslovnim stranama budu i osude i presude, i javne osude i navodno zvanične presude. I to je usmeravanje labilnih, ako se još desi da to dođe u ruke nekog labilnog sudije, onda eto i presude. Međutim, činjenica je da u prethodnom periodu nije bilo mnogo takvih slučajeva i mnogo labilnih sudija. To su zaista bili izuzeci. A ko sme da presudi mimo onoga što je bilo na naslovnim stranama novi? Dešavalo se. Dešavalo se, zaista postojale su i postoji i danas sudije od integriteta koje sude na osnovu dokaza, činjenica i na osnovu zakona. Zaista imamo to i sada. Činjenica je da se svi redom trude da uruše kvalitet pravosuđa i da uruše pravosuđe, bez obzira što su deklarativno svi kao za razumne rokove, za dostupnost pravde i za dostižnost pravde. Međutim, u praksi se to ipak malo drugačije manifestuje u javnosti. Vrši se veliki pritisak na pravosuđe i nekako se čak i jednim delom lošom selekcijom u poslednje vreme, kad se najbolji sudski saradnici ne biraju i po deceniju i više od deceniju za sudije, pravosuđe se na taj način urušava. Međutim, i dalje postoje sudije od integriteta koje su spremne da i u najvećim predmetima i u predmetima gde su osude na naslovnim stranama donesu zakonite odluke. I to je ono što daje snagu svim nama koji smo na poslednjoj liniji odbrane ljudskih prava. Da se i dalje borimo i da dalje radimo ovaj posao koji radimo. Konkretne sudske slučajeve. Da li je Legija bio svedok, saradnik za ubistvo Slavka Ćuruvije, da su to ubistvo organizovali i izveli Milan Radonjić i Ratko Novak? Prvo, da je Legija bio svedok saradnik, ja mislim da bi on možda već danas bio tu pored mene u emisiji kod vas. Znači, Legija nije bio... Ovako samo možda mi se javi telefon. Znači, Legija nije bio svedok saradnik i ja to od njega ne očekujem zaista nikada. Puno sam vremena provela sa njim u sudnici u raznim predmetima. Ne očekujem to od njega, a to šta je on rekao i o čemu je on svedočio u predmetu za ubistvo Slavka Ćuruvije, to je, da kažem, žargonski napumpano. Šta je Legija zapravo rekao? Ništa. Eto, da skratim. Ja sam čitao u novinama i ja bolje znam nego ti koji sede u sudu. Da vam kažem, s vašeg aspekta to možda deluje kao nešto, ali kad to podvedete pod ostatak činjeničnog stanja, to... Da je on bio u nekom klubu i da je njemu Rade Marković rekao, pokazujući prstom na Romića... Ne, Rade Marković, pa gde je on bio s Rade Markovićem u klubu? Ne, ne. Ne, rekao što ovi su smatili... Ne, Rade Marković, ne, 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 ne. To je jednostavno nešto, to što je on rekao u tom iskazu... Je on rekao, ovi su smatili... Ne, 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 ne. Pritom, uskoro očekujemo sednicu na apelaciji, ne bih preterano o činjeničnom stanju u tom predmetu, ali jednostavno, Legija svojim iskazom jednostavno ne daje dokaze za osudu ni Miroslava Kuraka, ni Ratka Romića, ni Radeta Markovića, ni Milana Radonjića.
On priča... Ali to je ključni dokaz. Nešto o tome, međutim, ma to je neko predstavio kao ključni dokaz. Međutim, ja nikada nisam verovala u to što se predstavljalo i što se pričalo u javnosti. Uvek sam govorila da samo čekam trenutak da vidim i da čujem legiju sudnici i da ću onda verovati u to što se priča. A je on bio u sudnici? Naravno da je bio u sudnici. Upravo je onako kako sam i ja mislila, taj njegov iskaz nema... Da je on nešto čuo? Taj njegov iskaz nema, Mariću, šta sve ti čuješ i šta sve ja čujem i šta nam sve serviraju da bismo čuli. Nije ni tako čak. Čak nije ni neko pogovaranje. Evo, ti braniš i... To je neko hteo da ima razlog i onda šta ćete bombastičije nego stavite da je Legijina izjava razlog. Međutim, kvalitet Legijine izjave uopšte nije takav da bi mogao da bude razlog za bilo čije hapšenje, a posebno ne za pokretanje tog postupka. A ima neki čvrši dokaz koji terete Radonjića, Kuraka i Roma? No, ne, ne. Pa, kao što znate... Kurak i Romić su optuženi da je Kurak pucao u Slavka Ćuruviju, a Romić da je udario pištoljem u glavu Branku Prpu. Na kraju su osuđeni da su bili negde i omogućili NN izvršiocu da neopaženo uđu u prolaz. Prema presudi, NN lice je ubio Ćuruviju. Tako da praktično oni su oslobođeni od onog što je, za što ih je optužnica teretila. Tako da idemo dalje, da sad ne elaboriramo činjenično stanje u emisiji. Ja znam da je to interesantno i vama i gledalcima, pa sam zbog toga rekla malo više nego što bih inače. Rekla sam sad više nego što bih inače, ali mislim da stvarno ostavimo to. Činjenica je, dakle, mi smo tokom postupka dokazali da ono za što su oni tuženi nisu učinili, a ono za što su osuđeni, za to nema dokaza. E sad, na Kalanića pijaci osuđeni prvostepeno ima najbolja prodavnica zdrave hrane, zove se Jovanjica i ona je direktno povezana sa Jovanjicom. To je jedno poljoprivredno dobro koje sam ja posjetio ovako s daljine. To je primjer kako treba da se poljoprivreda radi u Srbiji, kako se radi u svetu. Sad, da li je vlasnik Jovanjice narkodiler koji je tu gajio, da li marihuanu, da li industrijsku konoplju koja je dozvoljena? Taj predmet je baš živ. Čekamo da optužnica stupi na pravnu snagu. Je vlasnik Jovanjice na slobodi? Ne. On je u zatvoru? Da. I da konačno uđemo u sudnicu i da tužilac iznese svoje dokaze, mi svoje dokaze i da krenemo da rešavamo to konačno. Rekli ste da ste videli to gazdinstvo i da je to primjer kako to treba da izgleda i tako dalje. Znate, ne valja kad previše upadate u oči ni po kvalitetu. A i dalje prodavnica zdrave hrane radi ljudi masovno. To što radi prodavnica zdrave hrane... I dolaze iz ambasada, svi kupuju tamo. Da, slušajte. To što radi prodavnica zdrave hrane, to je dobro. Međutim, ja sam neposredno na početku ili neposredno pred početak vanrednog stanja prolazila, išla sam za Novi Sad, otišla sam preko dana, vraćala se uveče. I uveče se vraćam i vidim da na imanju Jovanjica i to u plastenicima i dalje gori svetlo. Ja sam tražila da odemo na uviđaj, da vidimo šta se to tamo dešava, međutim nismo otišli. A ko je to preuzeo? Ne znamo ko je preuzeo, zato što jednostavno ni u kom postupku nikada to, nikakvu odluku nismo dobili vezano za to, ali niko iz Jovanjice od 13. novembra tamo nije stupio, a računi za struju se nižu. Ko radi tamo?
Ne znamo. Pa što to ne može se istražiti? Ne znamo šta se dešava. Navodno čuva policija. Niti postoji... Znate, mnogi su vlasnici, mnogi firma su hapšeni, ili tako? Naprimjer, sad sećate se, hapšeni i Mišković, pa Delta nije zatvorena. Jednostavno, Koluvija je uhapšen i odveden i... Firme nastavila da radi. Ne, Jovanjica je jednostavno... Nema pristupa. Ali ima upaljeno svetlo i nižu se računi. Ne znamo ko je tu radici. Dobro, stiže zdrava hrana na pijacu. Ne znamo šta se dešava. Ne znamo šta se dešava. Možda neko koristi taj brend, ko zna odakle, ne znamo. Zdrava hrana nije problem, ali sve će se to utvrditi i proveriti. Dobro, da niko nije stavio šapu na zdravu hranu, ili tako? Ono što je činjenica, ono što je nesporno, to je da je Jovanjica i firma sa kojom je, evo da kažem, žargonski Jovanjica bila u kooperaciji vezano za industrijsku konoplju, imaju sve neophodne dozvole. Znači, imaju dozvole i Ministarstva poljoprivrede, i sertifikacionih kuća i tako dalje. Te dozvole su prosleđene svima kojima treba po zakonu da budu prosleđene. Znači, dozvola je prosleđena i fitosanitarnoj inspekciji, i ministarstvu zdravlja, i ministarstvu unutrašnjih poslova. Da li može golim okom da se razlikuje industrijska konoplja od marihuane? Ne može. Ne može. Ne može. Tek laboratorijska analiza. Ne može, da. Ja sam pričala sa stručnjacima, pa zbog toga znam da ne može. Znači, kao što sam rekla, ta dozvola je dostavljena i fitosanitarnoj, i Ministarstvu zdravlja, i Ministarstvu unutrašnjih poslova. Ministarstvo unutrašnjih poslova je, na primjer, u svakom trenutku, prvo područna ta neka policija, jel, i u svakom trenutku, svakog dana mogla dolazi tamo da proverava, da vrši analize, da vidi šta se tu dešava. Nije moralo tako da se uradi kako je urađeno. Mislim, to je firma koja je imala odličnu perspektivu i znate i sami da je... Ali po onome što smo mi čitali, da je sasvim slučajno dovedeno dotle, da to uopšte nije bio razlog, nego da je neko nosio neki oznaku, je li tako, na kolima, da je vozio, da je tako praćeno. Kako je došlo do samog hapšenja i to nije važno. Međutim, u trenutku, ok, kad je već policija, odeljenje za narkotike došlo tamo, onda je valjda bilo logično da neko iz područne policije, iz SUP-a Stara Pazova, Sremska Mitrovica i tako dalje, dođe i kaže, čekajte, pa mi znamo da je to tu, mi to kontrolišemo i redovno pratimo. Ili, valjda u MUP-u, obzirom da, kako rekoše, da je u protekli godinu dve izdato, ne znam, mnogo desetina puta više tih dozvola za uzgajanje konoplje nego ranije, valjda i u MUP-u postoji neko odeljenje, neko ko je zadužen da to kontroliše. Znači, na dozvoli piše da se dostavlja MUP-u kabinetu ministra. I ne očekujem da ministar lično to kontroliše, ali neko u kabinetu je verovatno za to zadužen. Zašto nisu ti koji su zaduženi obavestili policajca odeljenja za narkotike Beogradskog SUP-a? Znate, mi to kontrolišemo. Ili, ako niko nije kontrolisao, zašto nije kontrolisao? Razumete? Ali upravo je MUP i otkrio to na kraju. Otvara se tu mnogo, mnogo pitanja, ali onda je bilo najlakše sve to zatvoriti, odseći, proglasiti mog klijenta za narkodilera i kraj. I znate koliko je tu porodica ostalo bez sredstava za život i tako dalje, koliko je tu zaposlenih. Tu su ostale pune hladnjače, povrća, mesa, sokova i tako dalje. Dobro, ali tu jeste bila marihuana na kraju. Odakle vam ta ideja? Čitava u novinama. Pročitali ste u novinama. Pa gdje ću pročitam, pa da. Čovjek i zato zatvore valjda. Ja jednostavno uopšte nemam dokaz da je to bila marihuana. Stvarno? Ja imam dokaz da oni imaju dozvolu da gaje industrijsku konoplju. I da je to bila industrijska konoplja. Ja imam te dokaze da oni imaju dozvolu da gaje industrijsku konoplju i da u svakom trenutku to svako može da kontroliše. Ti misliš da vlasnik Jovanjice nije narkodiler? Šta je tu bilo? Šta je tu bilo? Da li je tu bilo? Da li je tu zbog načina uzgajanja negde nešto prešao? Možda THC i tako dalje. To je jednostavno sve za kontrolu. Zato i postoji
mogućnost kontrole u svakom trenutku. Razumete? Kao što u svakom trenutku može da uđe inspekcija na farmu krava ili ne znam ni ja. Pa sećate se kolika je da je bilo onda da je aflatoksin, ja se tako kaže, u mleku bio ne znam toliki i tako dalje. Digla se frka, da kažemo žargonski. Nismo pili mleko mesecima i tako dalje. Onda je samo podignut podignuta granica. Evo, na primjer, imate kod nas je dozvoljen taj THC do 0,3. U industrijskom. Da li će biti do 0,3 ili do 0,5 ili 5 i tako dalje, zavisi od mnogo stvari, zavisi od parametara s kojima upoređujete, pod jedan, a pod dva, zavisi od uslova gajanja. Tako, na primjer, evo, imate u Italiji je dozvoljeno do 0,6, mislim, Švajcarskoj je dozvoljeno do 1. Zašto je dozvoljeno toliko, na primjer, u Italiji? Zato što su mnogo uništavali. Vi uzgajite, ako pređe 0,3, vi uništite. Izvinite, molim vas, samo jednu stvar ne razumijem. Zašto je baš klijent onda uopšte uhapšen ako to nije zapravo bila marihuana, ako to nije bila... To sumnjali su. I on je još uvijek zatvoren. Ali evo, Zoro, oko Srbije, sve zemlje su legalizovale marihuanu. Evo, ja sam čitao na naslovnim stranama hrvatskih medija, naslovna strana Globusa, kaže, marihuana će nas spasiti, evo, kaže, zarađivat ćemo više nego... Ne marihuana, konoplja. Ne, oni govore o marihuani. A, to je drugo. Oni su legalizovali i Makedonija, i Hrvatska. I Hrvatska najavljuje veliki izvoz marihuane, pošto se legalizuju lake droge. I sad hrvatski mediji pišu koliko će oni zaraditi novca. Čak neki od ljudi bezbedonosno interesantni i kontroverzni biznismena imaju svoje farme marihuane u Makedoniji gdje je dozvoljeno. Pa znate šta, opšte je poznato da u svim zemljama gdje je to dozvoljeno, to upravo je u rukama tih ljudi kojem sad spomenuste, tako da to ništa nije tajno. Ali evo vidimo da je naš zet Brajan... Ko u Holandiji to drži? Znate? Kraljica. Ali evo vidimo Brajan Mulroney, nekadašnji premijer Kanade, naš zet oženjen sa Srpkinjom. On je šef na svjetskom nivou za legalizaciju droga i to ide preko Kanade. Ali pogledajte, kad bi se dozvoljenost tog THC-a samo za malo podigla, dobili bismo... Tvoj klijent bi bio slobodan. Ne samo to. Dobili bismo mnogo efikasniju i sveobuhvatniju upotrebu u medicinske svrhe. A što se tiče toga šta je za drogiranje i tako dalje, vama je to preko 0,3 se tretira kao droga. A ovo što se puši na ulici, ta marihuana koja se puši na ulici, ja sam čula od klijenata koji su... Dobro, morali ste da istražujete ovo pa da biste znali, naravno, da. I tako dalje, koji su osuđeni za to. Jednostavno, morate imati THC 20. A mi imamo informaciju i od policije i od svih oni koji su učestvovali u toj zapleni marihuane. Evo sad, kako vi kažete, da jeste bilo preko 0,3, ali nemamo informaciju koliko je to. Nemamo informaciju da li je to bilo 20 ili 0,5 ili 0,7, je li tako? Sve su to brojke koje su vrlo podložne štelovanju. Dobro, ali industrijska konoplja je sirovina za... Zavisi od ono šta vam je cilj. Šta je potrebno. Tekstilnu industriju. Sve ću mi to dokazivati polako jedno vremena. Ja se sjećam i imamo svoje bake, najbolje stolnjake, baš od te industrijske konoplje. Jer nekad su onim teškim vremenima svjetske krize, 30 godina, naši seljaci bili obučeni od konoplje. Su imali i pantalone i... košulje. To je ta industrijska konoplja. John Boston će ovdje propagirati stalno. Ne, pa vidite ovako. Kažu da je to najmodernije za stolnjake. Da je jako skupo u smislu da može mnogo se zaraditi. Pa bilo je 12-13 izvoza rasada sa Jovanjice za Makedoniju.
Pa da je to bilo šta bilo problematično i tako dalje. Znate vi šta je to? Više desetine hiljada biljki je izvezeno u Makedoniju. To sve prolazi fitosanitarnu inspekciju. Ali Makedonija je slobodna zemlja za to. To sve prolazi našu carinu, fitosanitarnu inspekciju i tako dalje. Da niko nije primetio. Sve je to kontrolisano, pretpostavljam, ili moglo da se kontroliše. Ako nije kontrolisano, što nije. To je veliki biznis i to je jedan više milionski biznis u desetinama miliona evra na nivou godine mogao da bude. Ali ti znaš ko je pionir u nekom poslu ili ko prvi za kukuriče, njega stave u supu. E, otprilike. Ili u supu. Tvoj klijent je trenutno u supi. Jeste. Ali... Jesi ti nekad odbila da neko... Nisam se nikad, kako se zove... Jesi li bili nekad da prihvatite tako velike? Ne, samo da kažem, nisam se ranije uopšte bavila tom temom. Međutim, sad kad uđete u svet, onda stvarno vidite koliko je to dobar biznis. Pričala sam sa puno ljudi koji su... Tako da ti je žao bilo što ta farma nije tvoja. Pa da vidiš... Jeste. Koje su sve mogućnosti i da vidiš šta sve može od te konoplje da se proizvede, bilo bi i tebi, Mariću. Nije mi naravno žao što nije moje, ima svoj posao koji volim, ali isto tako... Nisi odbila nekog klijenta, kaže ja ne mogu da ga pa jesam. Jeste? Evo, jedan za Zorana Marjanovića si odbila. Pa, na primjer... Dobro, to su bile neke specifične okolnosti iz razloga što sam jednostavno, meni moja klijentkinja pozvala i rekla da je nestala devojka, znate već tu priču, i ja sam sedela sa novinarskom Ljiljanom Stanišić u tom trenutku i odatle nekako krenulo da je traži i tako da je bilo malo glupo zaista da ja, koja sam praktično... prva pustila u javnost, nije nestanak, sad uzmem i branim osumnjičenog, malo bilo bez veze. Mogu da vas pitam nešto? Evo sada, ako možete da zamislite... Recite. Da ste ušli u taj slučaj. Dobro. Da li bismo imali neke rezultate sa... Pa, glupo je da govorim o tuđim predmetima. Ja ne volim, inače nikad moje kolege govore o mojim predmetima, ja ne volim da govorim o tuđim predmetima i o tom predmetu vezom za Jelenu Marjanović govorim. Samo sa tog aspekta i zbog činjenice da je jednostavno, kažem, mene moja klijentkinja pozvala, rekla je nestala je devojka, neće niko tražiti 24 sata, molim te ako možeš zovi, ne znam, ministra ovog onog. Ja kažem, pa ne mogu, nemam ja taj domet zaista, ne mogu to da radim. I onda se setim da preko puta mene sedi novinarka. I onda kažem, ali evo, ako možda to nešto, i onda su se one čule i to je tako krenulo. Ljudi ne mogu da te oproste, srećna sam zbog toga. Prijateljice, što si branila Jutku? Jer je on optužen kao nasilnik u novinama. Pa ovako da vam kažem. Ja inače, iskreno, zbog same količine mojih teških i medijskih zanimljivih predmeta, nekako ni ne pratim te tuđe. I vezano za taj slučaj Jutka, kad sam zamoljena, ja sam zamoljena od mog kolege i dobrog prijatelja, advokata, koji je inače i Jutkin prijatelj, da uđem u taj predmet. I pošto sam zaista bila zauzeta teškim predmetima, prvo sam odbijala, mislim, mesec dana. I onda stvarno, toliko je bio uporan da sam ja rekla, ajde, pogledaću i tako dalje. Onda sam... Mene nekako uvek najviše motiviše kad vidim neku nepravdu, neku montažu, neko nedozvoljeno postupanje i tako dalje. Ja sam videla da u tom predmetu nisu čista posla i to je ono što je mene motivisalo. A šta te je motivisalo da prihvatiš odbranu Jovice Vukotića, koji je u medijima proglašen za vođu Škaljarskog klana? Pa evo da vam kažem, ja sam sedela na večeri, dobila sam poziv iz policije, Zoro, dobroveče, uhapsili smo Jovicu Vukotića i on želi da ga ti braniš. Moje pitanje je bilo, ko je to? Čekaj, ti nisi bio u toku obračuna Škaljarskog? Onda su rekli, Jovan Vukotić, to je, ja sam rekla, dobro, da završim, stižem za pola sata, da pojedem nešto, mi se njavim što ceo dan, tu sam za pola sata, 40 minuta i otišao. To tako sam prihvatio. Ovo je istina i to mogu da vam posvedočiti.
Evo, on je... Jednostavno, to je čovek koji je tražio da ga ja branim, ja sam krenula i to je to. Da je lako, nije lako. Da nije borba s vetrenjačama. Jeste da je čovek osuđen na 15 meseci zatvora za falsifikat koji nije falsifikat. On ima originalni makedonski pasoš, to je dokazano veštačenjem. On je osuđen samo za lažne pasoš. Izvinite, niko nije proverio, niti je hteo da proverava otkud njemu originalni makedonski pasoš. Dakle, to nije falsifikovan pasoš. To nije preinačena isprava, to nije ništa. Falsifikovan pasoš je, uzmemo vi i ja obrazac, napravimo i popunimo i tako dalje. Ali ti nisi uopšte najma. Izvinite, preinačen pasoš je da dobijete iz policije pasoš originalni i vi ga prepravite. Ovde ništa nije prepravljeno i niko nije proveravao. To je bio razlog da ga drže u zatvoru, on je izručen Crnoj Gori i sada je epilog tih obračuna bio u Kijevu. Pucali su na vođu protivničkog kavačkog klana Zvicera. Spasla ga je supruga, na koju je prema navodima tužilaštva Crne Gore pucao Jovica Vukotić i ona ga je za to optužila. Ja ne verujem činjenicama i dokazima iz tog predmeta gde 10-15 svedoka prvo tvrdi da Jovica nije bio uopšte ni u Crnoj Gori ni u Srbiji. Jovica bio u Sloveniji u tom trenutku. Par dana nakon što se to desilo, njegov otac je dostavio sve dokaze kojih 3 godine nije bilo tamo, koji nisu stigli do onog koje to treba da ispita i tako dalje. Jednostavno imate i videonadzore i dokaze ljudi s kojima je on tamo bio i tako. Apsolutno su zaista nesporni dokaze i po baznim stanice. Po svemu su i po pasošu. Znači, kad je gde ko prešao granicu i tako dalje. Ali umeđu vremenu ubijen je i njegov otac i brat mu je ubijen. On to nije mogao da uradi jer nije mogao da bude tu. Znači, ja retko kad volim da govorim pre nego što vidim nego što neki predmet ima konačno epilog, ali ovde je jednostavno činjenica da postoje svi dokazi. Njegov otac je stradao sa tom nekom ljagom da je bio u kolima sa sinom i da su pucali na ženu. Zvisera. Ipak treba imati granica i u tim nekim ne znam kako da vam kažem, kombinovanjima. I jedna stvar koju bih ja zamolila i koju bih apelovala medijima, a to je sama činjenica da nekog mediji svrstaju u ovaj ili onaj klan, je iz tog trenutka opasnost za tog nekog. On je meta. Ja bih jednostavno apelovala da o ljudima koji su sumnjičeni za jednu, drugu ili treću stvar govorite sa njihovim imenima ili sa inicijalima u određenoj fazi postupka, ali da se jednostavno prestane sa tim kvalifikovanjem ovaj klan. Ajdete da nekako to probamo pa da vidimo, možda će se smanjiti ovo problem na ulicama. Već je možda 50 smrtvih u tom međusobnom obračunu, 2 klana, 2 sela na ulazku. Imate i taj drugi predmet gde je isto čovjek dokazao da uopšte nije bio u Kotoru, već gde je bio u Podgorici, sa 1.000.000 dokazom, ali jednostavno ono što bi važilo za nekog drugog, neko drugi bi odavno već bio oslobođen, odnosno obustavljen postupak, on jednostavno zbog svog imena mora i dalje da trpi i da čeka. Šteta što zbog postupka ne možeš da objasniš o čemu se radi tu. Jednog dana će ovo. Jednog dana ćeš nam objasniti. Ja samo apelujem da se ono što su poloinformacije, pogovaranja ili čak spinovanja od strane, nekad od strane ulice, nekad od policije i drugih organa gonjenja, jednostavno ne prihvata zdravo za gotovo i ne plasira javnosti. Da verujemo u novinama, u škaljarcima, kavačkom klanu. Nemojte ni za jedne, ni za druge, ni za treće, ni za pete verovati. Mnogo puta su to, da kažem, zloupotrebi vas u medijima neko kao za nekakvu provokaciju i tako dalje, za plasiranje čak neistina, a zbog toga ljudi stradaju, treba biti jako, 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 jako oprezan. Hvala vam najlepše, Zoro. Hvala. Hvala i vama.